Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to. To nije jestivo. Grešite. Moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. I malo sam još više sreće nego što sam očekivala. Moje omiljene bela čokolada sa bombonom unutra. Jo, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. O, pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. Ha, to su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam. Mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? Još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko. Smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro je što ću moći bar malo da jedem. To je to, završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipsova. Danny, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kije mi se. Puh, dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipsova. Ne završavaju se. To sigurno ima stotinu. Blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10. Pa, nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurno sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Oh, kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim vafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Setit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Ogo, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Ne, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Danny. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu, treba da se plaši. Danny, dođi sebi, moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, u pravu, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti.
Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste videli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda neverovatno. Treba će mi mrdivine da se popnem na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora. Morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smješan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Ja od Deni ima samo jednu, to je smješno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smješno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam hteo da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta ti radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da nadumam. Ogo, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Ogo, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. E, sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti sto. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gde ideš? Stani, stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? A, moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Koja trougosta hrana me čeka? Šargarepa? Wow, a kod mene su Skittles bombone. A kod mene su kvadratne bombone, Huba Buba. Izgledaju baš slatko. Jedva čekam da ih probam. Mislim da će mi ovo sve biti dovoljno. Da, sad će biti trik. Spojit ću sve svoje kockice. Gledajte, sad je to Rubikova kocka. Sad ću je probati. Možemo li i mi dobiti malo? Hoćete ovo? E, ne može. To je moj slatkiš. Samo ja ovdje jedem kvadratnu hranu. A sada vreme je za balon. Je li to balon? Hej, ne smijte se, sad ću uspeti. Ali šta je to bilo? Mislim da si nešto izgubila. Evo tvoje žvake. Hoćeš li duvati balon? A ne, više ne želim. Možda vi hoćete. Neka, hvala. Pa dobro, Alex, na tebe red. Jao, tačno, sad ću probati. Baš dobro.
Cool. Ideja. Sad ću vam pokazati neobični, ali brz način jedenja Skittles bombona. 1, 2, 3, 4, 5 i... To je to. Jau, kako da prožvačem sve to? Ne brini, sad ću ti pomoći. Da vidiš šta imam? Pero! O, ne! Britney! Ne! Alex, sva sam u tvojim bombonama. To je odlična prilika da ih probam. Pa dobro, ja imam još bombona. Baš su ukusne. Britney, čekate tvoj šargarepa. Obična šargarepa? To barem nije odratno. Lako ću je pojesti. Šta se vi smijete? Šargarepa je ukusna i zdrava. Baš mi se sviđa, da znate. Juj! Šta je to? Šta je sa mnom? Britney, šta se dogodilo? Jel nas zavitlavaš? Ćao svima, ja sam Britney Zec. Gde je šargarepa? Ha, jeste poverovali? To je bio prank. Britney, ti nisi normalna. Ja počinjem. Wow, torta boje duge. A gore su lizalice. Probat ću prvo lizalice. Hej, Britney, sve okruglo je moje. Naravno, sećam se. A daću ti sve lizalice. Jedna lizalica, druga lizalica i treća. Jel ti dosta? Britney, što si takva? Neću jesti lizalice nakon toga što si ih polizala. Dobro, ne moraš. A ja ću pojesti svoju torticu. Baš je ukusna. Britney, kao da nisi jela godinu dana. Prestani da mi zavidiš. Šta se smijete? Da, malo sam se umazala, pa šta? Alek, hajde tebe da vidimo. Skini poklopac. O, da. To je pizza. Obožavam je. Baš sam gladan. Ne, ne, Alek. Trouglasta hrana je moja. Tako da ću ja uživati ovoj pici. Britney, osvetit ću ti se. Si protiv ako uzmem svoju trouglastu picu? Protiv sam, pica je okrugla. Ne. Ej, vaša pica mi isprljala kosu. Ne, to je moja pica, neću joj nikome dati. Da, moje pače. Isprljali ste moju kosu. Ej, a šta je pica kriva? Ups, tako ti treba. Hajde da vidimo šta je kod mene. Wow, rezanci. I ja ću tebi pokvariti hranu. To je osveta. Baš ti hvala, Alex. O, ne. A hvala vam kiša. Pa dobro, poješću ovakve nudle. Baš su ukusne. Mogu li ja da počnem? Super, šta me čeka? Wow, to je čokolada sa orasima. Mog je oblika, jel da? Onda ću je brzo pojesti. Cool! Pojašću čokoladu kao Wolverine. Jel se plašite mojih čokoladnih kanđa, a? Baš su ukusna. Ne, Alex, nemoj ni tražiti. Ova čokolada je samo za mene. Onda sam ja sledeća. O, mamice. Smrdljivi sir, fuj. Društvo, hoćete da mi pomognete? Ja neću ovo jesti. Britney, moraš. To je tvoja hrana. Ali, tako smrdi. Kako da pojedem to? Okej, probat ću malo. Uj, ne, sklonite ga od mene. Ne, Britney, moraš pojesti sve. Takva su pravila izazova. Hajde, to je samo sir. Ja ne mogu. Jeste hteli da pojedem taj sir? E, sad onda trpite posledice. Jao, kakav smrad. Jao, nije mi dobro, treba mi štipaljka. Dobra ideja, Kelly. Nije mi dobro, ali možemo nastaviti, više ne smrti toliko jako. Wow, dobio sam čips, super. Alex, daj meni malo. Ne može. Cicija? Pa dobro, naučit ću te ja pameti. Alex, a vidi, tamo je veliki želec crv. Tako je. Nema nikog tamo. Jesi vidio da je tvoj čips ljut?
O, ne, ne podnosim ljuto. A ja baš volim ljuto. Voliš ljuto znači, prevarila si me. To je običan čips, sam ću ga pojesti. Ovako nije zgodno jesti. A šta ako budem je ovako? Gledajte kakva kula. Svaka kula mora nekad pasti. O ne, Kelly, šta si uradila? Nema veze, imam ideju. Napravit ću konstrukciju koju Kelly sigurno neće moći da sruši. I ja si videla. To je krug od čipsa. Umorio sam se. Ej, sklonite se. Svaki komad čipsa okrugli i sve zajedno stvaraju krug. Tako da ga niko ne sme jesti osim mene. Krug je najbolja figura. Od sad ću uvek jesti samo okruglu hranu. Što? Jesi već sve pojeo? Tako brzo? Ostao mi je još mali komad i njega ću pojesti. Zadovoljan sam. Monika, prva okrećeš krug. Ne, ne želim kaktus. Ali šlag ću rado pojesti. Ne, ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imaću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od hubabube. Pogotovo kad ih imate tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Što? Šta si uradila? Sad mi je celo lice lepljivo. Prestani da se smeš. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igla, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. E, mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Ne rendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj. Prijetno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani i dobila sam šlag. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Ja, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama. Fuj, tako su gadni.
Juj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. E, više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš? Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva. Kako da ne? Ja ću ga naći. Jau, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O, da, baš sam htjela da dobijem ove manšmelo u štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu? Šta čekaš? Kreni! Okay. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Oh, no! Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Bingo! Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatnije. Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoj tort slatkišima. Awesome! Jao, prelepa je. Could you please? Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej, pusti! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno. Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svakako. O, da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? Cicio. Koliko dugo sam čekala to. Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumene oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem.
O, stvarno je ukusno. Lopov, zapravo vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa, u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O, ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Hvala, Monika.